Mi možemo svašta raditi, ali nećemo imati ni mira ni pokoja. Karakterna osobina je osnova za prelazak u večnost. Ako smo mirni i tihi, idemo u red svetih i anđela. Njih je Gospod nagradio besplatnom blagodati. I u tim dušama nema osobina ovog sveta. Čovjek može stalno da ga vređa, a on se ne vređa. Čovjek može da ga izudara, a on se ne ljuti, jer je njegova duša rukovođena Svetim Duhom. Treba da se opustiš. Ne uzimaj previše na sebe brige ovoga sveta, već čuvaj svoj mir i živi sa Bogom. Neka ide kako ide.